kada su opet sve te, svi ti drveni delovi propali, da to nema boju, da je pola tih štafni, kako im zovu, puklo, polomilo se. Tako da smo eto rešili da to uradimo opet i ove godine. Radit ćemo izmenu svih štafni na Belom trgu i na Crvenom trgu. Ima dosta posla, 1510 metara dužnih je dužina ovih štafni kada se poređaju. 2002 jedinice, 2002 komada treba da se montira. Dakle, sve se ovo prvo demontira, tako kaže, jel? Pa se uklone ove stare, pa se onda stave ove nove. Dakle, mi smo to krenuli pre nekih mjesec dana. Dakle, prvo ono, obrada tih štafni, pa je, da bi zaštitili još bolje, 4 sloja su nanešena farbe. Prvo je ona puljana, neka zaštitna, da penetrira u drvo, pa je onda 3 puta ona druga neka zaštitna, pa smo sad uzeli neke navodno najkvalitetnije i najskuplje, da bi to trajalo minimum 5 godina. Dalje će, vidjet ćemo. Problem je kada imate drvo napolju na ovim svim uslovima, meteorološkim, zimi, leti. Ali da ne dužimo, da ne opterećujemo građane, dakle, menjamo sve, nadamo se da to za nekih 10 dana bude u potpunosti završeno. Mislim da će izgledati lepo, sigurno mnogo lepše nego što je sada. Radi se o Belom i Crvenom trgu, o najužem centru grada, odnosno o najcentru. I namera i red je da to izgleda lepo i zbog nas i zbog onih koji ovdje dolaze. Tako da ćemo, eto, u narednih 10 dana se pored ostalog baviti i poslom. Inače, to negde oko 780-800 hiljada je vrednost svih tih radova, dakle, nije ni mali iznos. A formirat će se veliki broj kupa, taj podatak sam ranije znao, sad ne znam, ako imate svaku ovu kocku da uzmemo, da su 4 klupe, negde oko 100 klupa će se izmeniti taj sedeći deo, dakle, nije ni mali broj.